Azno, ode ja nešto da fikrete, samo da vidim. Ali bi danas tić pločice što smo naručili da mijenjamo. Ma šta treba? Bolje ukće ako dođu da ima ko umije. Taj mi jesre, ne znam, gdje sad ideš ako treba doći, šta ja znam, kako ću ja tvrata, kako ću ja to? Joj, samo me zamaraš, bespotrebno. I ti pločice, ko će ti stavljat? Aj, neću ja zadržavat. Nema tebe 3 sata. Ko šta zvoniš toliko, pa vidiš da ne otvaram. Šta si upatili dolaz kad nema nikoga kod kuće? Što ona razbija pločice? Pločice! Dobar dan. Dobar dan. Pakete za mjesec. Čite da vam ja pomognem? Ma ne treba, samo to. Ja ću. Nije ovo samo 2, ima još 30 komada. Ja ću ova 2, a vi ovi 30. Hajde. Šta je, nije stigle pločice, jel? Eto na balkon. Ko si stavio ona? Jel to ovo? Jes. Pa dragi, Hazmija, šta će na balkonu? Hoće li nam pokisnit? Hoće li nam neko ukrat? Treba da spadne ovo, pa kako si ovo redu? Pa ne možemo ovdje biti, pa si mislio? Sam džeću drugu. Eto kad ne znaš što me nisi razvoj. Kako ću ja znat gdje trebam, pošto odmah nisi rekla? Rekla bi ti dragi, hazi me, pa vidi pun balkon kutija, kako ti izać na balkon? Gotovo je sad nek stoji. Sklanjaj ovo, pa vidi. Ne unesi biće što je lagano. Znaš ti koliko tu pločica ima? Nek unosi kom je smeta. Znam ali ako još kartone krenu opakovat. Sklanjaj ovo, ne aj bajko mila i draga, da mi balkon narod gledate da hajde odmah, diš se. Koliko normalno. Jesi li? Ma joj, nešto razmišljam, nisi možda ni trebao stanja tamo s balkona, ha? Sad će zima, ne možemo svakako tamo izlasni pit. A fino je otkriveno, ne bi ni pokislo. Da, samo smo trebali malo dole pomjer da se ne bi cesti. Nema veze sad, hajde kad si već odnio, da ne prenosiš opet. Ja ih ne vraću. Nemoj tu tako gore visoko, malo je dole spusti. Ja. Da mogu i one druge stat dole. Jel bolje? Vidiš kako je to dobra ideja? Gdje sam ja u životu pogriješio?